Kažu mi da si dobro, od kada nema nas. U žiži javnosti proteklih dana su niko drugi do Rada Manojlović i Cvija, zbog pisanja medija o njihovoj navodnoj romansi. Naime, mediji spekulišu da je reper raskinuo višemesečnu vezu sa devojkom Anđelom, baš zbog zgodne Rade s kojom provodi sve više vreme. Nema ono, gde ima vatre, tu ima dima, nije uvek tako. Drugo, nema nikakvog dima da bi bilo vatre. Znači, ostao je samo pepeo. Ostao je? I gar. Ne znam, kako bi ta veza, stvarno me zanima, ne znam, ako se viđamo samo po snimanjima. Ne, znaš što je meni to je neka samo... veza, ne znam ja kakva, znači ono... Bez veze. Mladi pevači kažu da jedva stižu da se viđaju tokom snimanja emisija u kojima promovišu duet, a kamoli da imaju vremena za nešto više. Ja ne znam gde sam od obaveza svog studija, svoje devojke i tako dalje, ona ne zna od čega od njenih stvari. Ne znamo gde popularno nazvano, ne znamo gde bijemo, ne stižemo da se mnogo družimo, ali generalno stvarno čujemo se, u toku smo u kontaktu. Zanimalo nas je koliko su zadovoljni jedno drugim u profesionalnom smislu. Ona znam da je zadovoljna, ja nisam. Da, on je, zato što on, njemu nikad ne može čovjek ugoditi, ali ja se zadovoljavam i malim stvarima, tako da ono, on je ono, nezahvalan i njemu uvek treba više. Šalimo se. Radino i Cvijino druženje svakako se nastavlja jer uveliko rade na novom duetu pod nazivom Makarena, u kojem će se uloge zameniti. Sada imala pokretima. Neku koreografiju, ono ovako, baš sam neki dan gledao spot, da. Dobre. Makarena je više tvoj pak nego da, moj, generalno. Da, ovo je više bio njen. Ja ću malo repovati u Makareni, a on je ovde pevao narodnjake. Jedini problem je u svemu što je spot letnji, totalno, i snimali smo da, u avgustu mesecu i ima... Malo smo okasnili, onda sad ne znamo šta da radimo. Ali neka, u Australiji i Americi nije ovaj zima, da. Tako da... Za njih ćemo da radimo, eto. Verujemo da će nas Radina zavodljiva koreografija ipak zagrijati, kao i svaka do sadašnja.